Ne, mene već vidim kako će mi sladam u okvire naslovnicu ovog ribarskog oglasnika. Novosti, draga. A briga me kako se zove. A zamisli kako će tek biti kad mu prođe cesta, a? Ako će moći izdržati od njega, napuvaće se kabao. A znaš šta, njega nekako još mogu probaviti, ali ona žena, ako uspijete, mile, ona dosadna kao krpelj, ona mi se nešto tamo šepuri ko kraljica, a grama ukusa u njoj ne ima. Aj, nemoj tako, gospođe Tunje, ona sve zna i otkrije. E, gospođa Tunja, to je dobro rekao. Tako znači, Tunja.